Često prođem tom ulicom tihom, gde kućerci trošni zadnje dane broje, gde pod lipom isto kao nekad ponosno i gordo triše šira stoje. Skadarlija, skadarlija, sa pesmom živim sada. Skadarlija, skadarlija, to srce našeg Beograda. Skadarlija, skadarlija, to srce našeg Beograda. Dobroveče, poštovani gledaoci Vujić televizije. 74 emisije kafanskih priča. Godinu i po dana posla na ovom projektu, potom celo leto reprize najzanimljivijih. No, odlučili smo se da promenimo nazive emisije, da se ne bi vezivali isključivo za kafane. Tako da će od ovog serijala od 75. ili od prve emisije sa novim nazivom biti priče i zvuci. Krećemo, verovali ne, iz Skadarlije, iz Skadarske ulice, iz centra Skadarlije. I najavljujemo još ozbiljniju i veću saradnju sa Udruženjem muzičkih stvaralaca, pre svega Zlatnom notom. Večeras prvu emisiju ovde snimamo uz pomoć dragih kolega, koleginice, inače Valjevke, Jelene Obućine, urednika i voditelja televizijskog dnevnika državne televizije i glumca Kragujevčana Milana Milosavljevića. Meni je preostala lepa dužnost da najavim goste pre zvaničnog snimanja emisije u muzej kući Đure Jakšića. Sa nama je pre svega predsednica Udruženja Zlatna nota i šta mi to pripremamo našim gledaocima, Milijana Božić, u narednom periodu do nove godine. U narednom periodu pripremamo serijal kolažnog tipa, gde će biti svega i svačega pomalo, od svega pomalo. Emisija je kulturno-umetnički program gde će biti dosta glumaca, dosta pesnika, dosta književnika, dosta estradnih umetnika i sveta narodne i zabavne muzike. Šta imamo večeras da najavimo već? Večeras će ovde u Skadarliji biti jedno veče pod nazivom Kroz aforizam i pesmu do vašeg srca, gde su nam gosti Miki Jevremović, dosta naših valjevaca, dosta članova Zlatne note, dosta umetnika. U ostalom vidjet ćemo večeras kako će biti. Hvala Milijana, predsednice, a predsednik upravnog odbora Zlatne note je Radoje Blažić, naš prijatelj iz Lajkovca. Radoje, kako se za sve ovo snalazite, za ove manifestacije, kakva je saradnja sa našima preko granice? Što se tiče saradnje sa našima preko granice, pokrenuli smo taj projekat upravo da bi se ostvarila saradnja kroz kulturu, a posle toga da se otvore i neki novi vidovi saradnje, jer kroz kulturu se prave najbolji kontakti i najlakše se sarađuje na svim poljima iza toga. Znači, kultura će biti jedna baza koja će pokrenuti sve ostalo. Možemo li ekskluzivno da čujemo na početku najave novog ciklusa emisija Vujić televizije ili VTV-a, priče i zvuci, jedan lep aforizam? Ne znam da li je danas luđa, ali mi drago što je tuđa. Hvala čelnicima naših prijatelja i saradnika iz Zlatne note. Nadamo se da ćete uživati u prelepom ambijentu u Đurinoj kući u srcu Skadarlije uz učesnike svakovrsne priče, umetnosti i muzike. Prijatno uz VTV. Neki prozor još bosiljak čuva, drevni fenjer svetli ko u doba davno, svaki kutak podseća na vreme kada se bez žurbe živelo lagano.
Skadarlija, Skadarlija, sa pesmom živi sada. Dobro večer, poštovani posetioci. Evo, ovo je martovske večeri, imat ćemo priliku da gledamo i slušamo program pod nazivom Kroz aforizam i pesmu Do vašeg srca. A od aforizma preko pesme sve do vašeg srca vodit će vas glumac pozorišta na Terazijama Milo Milosavljević i jedno od zaštitnih lica našeg RTS-a Jelena Kućina. Davne 1958. godine zagrlio je beogradsku publiku najavljen glas doajena srpskog novinarstva Miće Orlovića i to tako traje do današnjeg dana. Iza njega je više od 200 nosača zvuka, ploča i CD-ova, prodatih u 15 miliona primeraka, 5000 koncerata. Pobednik je na preko 100 festivala zabavne muzike. Počeo je sa svojim prvencem Mama, a onda su se ređali hitovi. Pijem 18 žutih ruža, ako jednom sretneš Mariju, s kim si sada kad je tužno vreme, kad bi znao da je sama, Narcis i Plač o ljubavi i mnogo, mnogo, mnogo drugih. Naš večerašnji gost je Miki Vremović. Dobar večer, dragi vam se ovako zajedno i srećan sam što sam deo ove svečanosti i što sam zajedno sa vama u ovom fenomenalnom zdanju za koga me vezim predivne uspomene iz vremena kad sam bio organizator Beogradskog proleća, uvijek smo se ovde u oči festivala sastijali. Ja sam mnogo svojih dana, tačnije noći, proveo ovde u Skadarliji, pa sam eto nedavno napisao pesmu i nju mislim da vam predstavim, baš u toj Skadarliji. Davno je Thomas Wolfe rekao da svako iole ozbiljno delo, a ovo je moje delce, ako mi tako da kažem, mora da nosi pečat autobiografskog. Čak je rekao da je najautobiografski roman Gulliverova putovanja. Evo, ja sam u ovome dosta toga autobiografskog napisao, ono sam rekao u ovoj pesmi koja se zove Vrata srca. Nudili mi, nisam hteo, ali sam ipak popio. Znam ja sebe, samo se tu uz vino bih dozvao. Nisam hteo, krenulo mi, koliko sam se ubido. I kako to uvek biva, tebe sam se sredio. Shvatim da ne zbog tebe kuca, zbog mene bi davno prestalo. Ja još uvek poemišem, popijem pa pesme pišem, u njih skrijem ono malo u nas ostalo. Zbog tebe kuca, zbog mene bi davno prestalo.
dušu ne poremišem, popijem, a pesme pišem, u njih skrijem ono malo u nas ostalo. Kad očkrinem vrata srca, shvatim da tu tebe puca, zbog mene mi davno je stalo. Svoj veliki doprinos u očuvanju naše kulturne baštine, tradicije i običaja. Organizatori su mnogobrojnih poetskih muzičkih večeri. Oni svoj dugogodišnji rad predstavljaju i stvaralaštvo naših ljudi, kako u zemlji, tako i u inostranstvu. Sarađuju sa mnogim udruženjima pojedinaca, kulturnim i javnim poslanicima. Mali deo svog stvaralaštva predstavit će večeras zajedno sa ostalim izvođačima. E pa da krenem ovako, srpska pozorišna i filmska glumica koja se pored glume bavi muzikom, pisanjem i prevođenjem. Inače za nju kažu da je zaštitnica Skadarlije. Glumica koja je zapažena po mnogim pozorišnim ulogama, poznata i po ulogama u filmovima i serijama, evo samo da vas podsjetim nekih taze serija, Selo gori, Baba se češlja i Moj rođak sa sela. Inače ima veliki broj nastupa u inostranstvu, autor je dve knjige, Registar kreveta, Čežnji i opomena i Nisam ovako zamišljala život. Izdala je dva muzička CD-a i dobitnik je mnogih domaćih i inostranih nagrada. Ko drugi nego Vjera Mujović. Pored Vjere Mujović, Aleksandar Srećković Kubura, koji također znate, poznati glumac, filmski, pozorišni i voditelj. Poznat je po ulogama u pozorišnim predstavama Samletne noći, Rome i Julija, Hasanagenica, to naravno nisu sve. Pored toga igrao je u domaćim serijama, Padi Nastija Obrenović, Vratit će se rote, Gore dole, Porodično blago, ima ih puno da ih ne nabrajamo. Večeras će Vjera Mujović i Aleksandar Srećković Kubura, glumci Narodnog pozorišta, zajedno sa autorom aforizama Radojem Blažićem, čitati aforizme. Nada poslednja umire, a mi joj dajemo veštačko disanje. Ako trčite za sobom, nikad stići. Ako bežite od sebe, nikad pobeći. Provaljivaću dok me ne provale. Provalnik. Došlo je do štamparske greške. Postavili su mu mentola, a njemu je trebao mentor. Postao sam tata, rodio sam mečku. Igra je poželjna društvena aktivnost, osim ako se ne igrate sa životom. Krenuli smo u susret stvarnosti i loše se provodimo na tom putu. Okruženi smo pravima, pa sad više ni leđa ne možemo da im okrenemo. Nekada se u medijima za komunikaciju koristio jezik. Danas se sve više koristi jezičina. Imate strašnu glavobolju. Nije ni ta loša kad nemate volju. Uzalud je metak potrošio. Pucao je u praznu glavu. Nekada su cvetale samo tikve, danas cvetaju i tikvani. Hranite se dobro, to je ono pravo. Pančičar je lepo, pa je telo zdravo. Bog je bio fer, poslao nam vodu, pa sad možemo da plivamo u problemima. Ako ne znate šta to znači skočiti samom sebi u stomak,
počnite da demantujete navode iz novina. Momak je hteo da skoči s mosta, mnogi su želeli da mu pomognu. Večera je završena brzo, baba je pokazala zube iz čaše. Ako su vam deca vaša slika i prilika, često se dešava da od prilike možete samo da se slikate. Nagrađeni smo za poslušnost. Šargarepa nikad crvenija, laža nikad šarenija. Ne radi policija loše. Problem su kriminalci jer žele da ostanu anonimni. Siromašne ljude boli mnogo toga, a bogate mnogo boli zbog toga. Poslednji put je viđen kako prelazi sam sebe i od tada mu se gubi svaki trag. Ko pređe ivicu, čeka ga Marica. Mislila je da se oko nje okreće ceo svet, u stvari vrtela se samo oko svoje ose. Dobro su jahali. U kampanji obećavaju da mogu još bolje. Srbi, narod izuzetan, narod stari, ali maloletan. Ako patološkom lopovu poklonite neku stvar, bit će frustriran, jer mu uskraćujete zadovoljstva. Sve dok nesrećni konj ne izgubi potkovicu, ne može je naći srećan čovek. Konj je plemenita životinja, ali je ipak konj. Kad dve muve vode ljubav, to se na srpskom zove muvanje. Srbija je potonula. Isplivale su kriminal i nemoral. Moral i poštenje se vode kao nestali. Opozicija kaže da vlast laže. Vlast kaže da opozicija laže. Verujem i jednima i drugima. Ljudi su kao ovce. Prvo uzmu travu, a onda potraže nešto jače. Svaka beba svojim rođenjem ističe kandidaturu da postane čovek. I evo za kraj ovog bloka. Sve je isto, samo njega nemaš, reče baba dedi na zlatnoj svadbi. I petao je nekada bio piler, sve dok mu jednog dana jedna koka nije, dok ga jednog dana jedna koka nije uvela u svet odrasli. Vokalni solista, izvođač srpskih i vlaških narodnih pesama, naravno reč je o Nadici Jovanović, koja ima trajne snimke snimljene za fonoteku Radio Beograda. Ima veći broj izdatih CD-ova, pobednica mnogih festivala narodne muzike, učestvovala na mnogim humanitarnim koncertima, inače član je muzičkog udruženja Čubura, zatim udruženja muzičkih stvaralaca Zlatna nota iz Beograda i mnogih, mnogih drugih muzičkih udruženja. Pored muzike, Nadica piše i poeziju. Inače, njeni poznati hitovi su Lju, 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 Nadojna, Ostaćeš zauvek u srcu drag, Samo tebe imam ja, Maline, Sele moja i tako dalje i tako dalje. A sada ćemo čuti dve pesme u izvođenju Nadice Jovanović, Imam jednu želju i Milkina kuća na kraju. Imam jednu želju, da ti tvoja medna usta još jednom poljubi. Imam jednu želju, da
Milija Radivojević-Baja je naš sledeći gost, on dolazi iz Požarevca. Pa je verovatno najveći živi srpski poet, to se slažu muzički kritičari. Slažu se u oceni da je reč o nesvakidašnjem talentu i čudesnoj interpretaciji etnopojanja. Zbog toga je učesnik brojnih televizijskih i radio emisija i junak mnogih štampanih tekstova. Više godina bio je vrhovni pastir homoljskih motiva, redovno učestvuje i na brojnim manifestacijama. Večeras će se predstaviti svojom satiričnom pričom. Pozdravimo ga. Kažu, tu sam ko tocilo, a meni je jako milo, jer tocilo tupe oštri, pa se malo istrošilo. Izoštriše sad se nogi, pa sve redom gaze, seku, pa bi hteli i tocilo. E, tu kobnu grešku prave i stupe se i opeku. Neka, neka, neka greše i tocilu nek se smeše, izgubi se ta oštrina, neće dugo da se smeše. Ako želiš biti oštar, sa tocilom ti se druži, dok te oštri ne ljuti se i nikad ga ne odbaci, no mu uvek ruku pruži. Zarežeš li kad pogrešno, nemoj svoju grešku kriti. Greška dobro rez ispravlja, ona će te naučiti kako trebaš oštar biti. Pametan je to shvatio, još budala samo nije. Tocilo je znak oštrine. U tocilu, ljudi moji, sva oštrina tu se krije. Što sam ja tup ko tocilo, e, to mi je jako milo, da tocilo ne postoji, sve bi kraj nas tupo bilo, ko bi tupe izoštri. Izuzetna interpretatorka različitih žanrova, od duhovne klasične pa do narodne muzike. Večeras će izvesti dve pesme, jednu rusku i jednu napolitansku. A ona se zove Dragana Vučićević, nastupit će uz pratnju njene muzičke saradnice Ljiljane Arsenović. Izvolite.
Vi ste verovatno navikli da čujete Radojeve aforizme, ali aforizam je jedno, a poezija je nešto drugo, ipak on piše i pesme. I sada će Milan pročitati jednu. Milan? Da, evo. Zove? Inače, Radojeve piše i pesme za koje se može napisati muzika. Život, laž ili istina? Da li ljudi ili sudbina ostaviše život mi bez smeha? Ni sam ne znam šta je istina, a tajna, tajna je slaba uteha. Život. Da li je to laž ili istina? Božja kazna ili milostinja? Da li je to greh ili kajanje? Radost, očaj ili lažno nadanje? Šta bogovi danas žele? Šta mi sad oni govore? Brojao sam dane kao vekove i tražio izgubljene snove. Ne. Ne, ne mogu noći sumorna da mi vrate snove otete. Žele moje oči umorne da se suze u sjaj pretvore. Da li ljudi ili sudbina ostaviše život mi bez smeha? E, ni sam ne znam šta je istina, a tajna, tajna je slaba uteha. Milutin Ranković je umetnički direktor Srpskog akademskog društva Vizantija i aktuelni direktor turističke organizacije Lajkovac. Jedan je od osnivača i rukovodećih ljudi nedavno formirane asocijacije naših umetnika u otadžbini i rasejanju. Milutin slavi srpsku kulturu širom sveta. Radovi ovog umetnika nalazi se u muzejima, galerijama i privatnim kolekcijama širom sveta. On je fajar, slikar, ikonopisac. Svira nekoliko instrumenata, violinu, gusla, gitaru. Milutin je najjednostavnije rečeno multimedijalni umetnik. Večeras će nam se predstaviti obradom jedne stare pesme o Lajkovcu, koju je obradio na modern način. Pesma se zove Poponac. Ide Poponac, evo te trave, nešto veselo, staro, a novo. To inače mala varoš, samo 65 km udaljena od Beograda i najveće železničko čvorište u bivšoj Jugoslaviji. Svi vozovi na more odatle idu, a... Na livadi Poporac, mala varoš, Lajkovac, dame, hoće moja mati u Lajkovac dati. Dame, hoće moja mati u Lajkovac dati. Inače u Lajkovcu je Radoje Blažić sekretar škole. Bice kecenica, ko
kupi prime trcica bikse kecenica. Hvala. Brikiće. Život je umetnost, kaže, a mi loši umetnici. Tako reče u jednom aforizmu Radoje Blažić, po obrazovanju diplomirani pravnik, a po zanimanju, kaže, zanima ga mnogo toga. A sad ćemo čuti još jedan blok njegovih aforizama koje čitaju Vjera Mujović, Aleksandar Srećković Kubura i naravno autor Radoje Blažić. Izvolite. Srbin voli mito, uvek nešto mulja. Srbija bez mita, po motor bez ulja. Želeli smo da dostignemo ono što nemamo i uspeli, sad nemamo više ništa. Mali čovek uhvatio se u koštac sa velikim problemom. Pa umesto rešenja, problem postaje sve veći, a čovek sve manji. Ušao je u igru prazan, pun sebe i vrtoglavo je napredovao zahvaljujući punoći svoje praznine. Sreli su se negde na pola puta. Ona je padala iz aviona, a on je nagazio na minu. Nekada je bila aktuelna izreka čist račun, duga ljubav. A danas, ako vam je račun čist, o ljubavi možete samo da sanjate. Dok nam ne bude bolje, ostaćemo bez volje, da nam bude bolje. Preljuba je lekovit, u indikacijama, merama opreza i neželjenim reakcijama na lek, posavetujte se sa komšinicom ili ljubavnicom. Znao sam da smo otišli predaleko, a da ćemo sami sebe videti leđa, e to nikako nisam mogao da pretpostavim. Mi dobro znamo šta hoćemo. Triumfalno izlazimo iz blata i ponosno upadamo u govna. Srbija je oduvek želela na zapad i sve više i više zapadala. U Srbiji je često ime Vuk. Medvedi se mnogo češće sreću, mada se niko tako ne zove. Skandal, trač, afera, to je danas karijera. Na planeti Zemlji sve je išlo dobro, dok neki majmuni nisu postali nešto mnogo pametni. Mi dobro znamo šta hoćemo. Loše je ako svi misle isto. Ali je još gore ako jedan misli za sve, a ne misli ništa. Videla je sebe u ogledalu i razočarao se. Kako ogledala ponekad umeju da budu gruba i bezosećajna. Ja sam. U Americi se živi da bi se radilo. U Evropi se radi da bi se živelo, a u Srbiji sve se radi da se ništa ne bi radilo. Srbija je za Evropu deveta rupa na svirali. Sva je sreća što svirala nema više rupa. Aforističari i karikaturisti su ljudi koji baš tako izgledaju. Čovjek iz principa često propadne zajedno sa principom zbog principa. Nekada je razlika između žena i muškaraca bila očigledna. Danas o tome odlučuju samo nijanse. Ona se samo emotivno izlila, a izgleda kao da ju je poplava izbacila. Uslov svih uslova je da ispunite sve uslove da biste dobili nove uslove. U Engleskoj postoji titula sir, a u Srbiji seronja. Deminutiv. Uzalud se lice zateže kad srce počne da steže.
Ostali smo bez budućnosti. Sadašnjost nemamo, a polako ostajemo i bez prošlosti. U današnje vreme sponzoruše spajaju lepo i korisno. Njemu lepo, a njoj korisno. Bračni oglas u evropskoj Srbiji. Tražim osobu radi braka, godine, izgled i pol nisu bitni. Bio je to svoj tužan, ona glupa, a ja ružan. Ako vam je plata tanka, pomoći će vam naša banka. Da se otarasite te plate, da je nemate, bar da znate. NATO. To baš bombastično zvuči. Spremili smo se. Dobro, jedva čekamo. Samo nam niko nije objasnio šta. Nauka vrtoglavo napreduje. Pa kako danas stvari stoje, na kraju će rode stvarno morati da rađaju djecu. Je... sam ježa. Bolje da sam pustio da on j... mene. Manje bi volela. Brakovi obično počinju na mesecu, a završavaju se teškim prizemljenjem. Srbi na beli Šengen gledaju isto tako kakav je i Šengen. Belo. Evo, poslednje za večeras aforizam. Možemo slobodno da vas bijemo, samo ne smete nipošto da se branite. Tako je. Tako je. Bravo. Hvalite za predsjednicu. Edom čega. Dobro, postoji čovek bez kojeg ne mogu da se zamisle valjevske kafane, pogotovo ne žive svirke u Tešnjaru. Milovan Mirković Đipin, ustaje, evo vidite ga. Član je udruženja muzičkih stvaralaca Zlata nota Beograda i orkestra Stare staze. Đipin se gotovo nikada ne odvaja od svoje harmonike. Večeras će se predstaviti svojom biografskom pesmom Moja harmonika na tekst Milijane Božić. To je ujedno i pobednička pesma na festivalu narodne muzike Kolubarsko poselo u Valjevu prošle godine. A nakon toga u njegovom izvođenju čućemo i pesmu Ljubav mi srce mori. Moje. Dobro je ti sigurno, još jednom, ništa nema onda dodam. Sve tako je, učućete tu pesmu, napisala je Milijana Božić, moja kompozicija uz malo pomoć svojih prijatelja i potrebujem vas sve večeras i naročito Valjevca na želje. Nike je vremom će posao. Oh,
Hoću noća skrase sa suzama boli, na dirkama tvoji dušu da otvori. Noći noća samo, neću ja svima, za tvojim očima, za tvojim ustama.
skadarlijski bojem koji je dobar deo svog života proveo baš ovdje u Skadarli, čiji su tragovi dugo postali u ovoj kaldrani, inspirisao je tekstopisca, pesnika i jednog od autora večerašnje večeri, Milijanu Božić, da mu posveti ove stihove, a stihove će pročitati Milo. Odavno te nema više među nama, ali pesma svaka tvojim dahom diše. Još lepotom zrače leskovačke dame u pesmama tvojim što su opevane. Cigani u zoru, pratili te kući, plakao si pesmu, pevo plakajući. Jecaju za tobom ciganska gudala, tuga se tvoja u pesmu utkala. Ispisane rime večitog sanjara i žal za životom, da ti dušu para. Nisi više s nama, a svuda te ima. Za kabanskim stolom, u čašama vina, ti još imaš svoje mesto ispod sunca, u pesmama tvojim još ti srce guca. U skladu sa ambijentom u kojem se večeras nalazimo će i naš gost, veliki bojovnik Jevremović, pročitati svoju pesmu. Jer se on... Gospodjice Margareta, sećate li se onog leta, ja mlad, stasit, vi koketa, udorača dva špalira, mama s vama štrapacira, merka sebi pravog zeta, po mogućstvu oficira. E tu smo je prevarili, pomogla nam stara Iva, jedno drugom zaverili, poljubcima overili, i kako to često biva, otišli smo u dva sveta, gospodjica Margareta. Gospodjica Margareta, od tog vrelog, čudnog leta prošparto sam oba sveta. Sve u želji da vas sretnem, da vam kažem da sam smeten bio. Imao vas, izgubio, svoje sne obesanio, srce svoje zabravio, na lutanje osudio, a evo me sada svetam, našao sam vas Margareta. Gospodjice Margareta, prošao sam pola sveta, sve u želji da vas vidim, da vam priznam da se stidim. Nemam brod, ni svoju luku. Smišljam priče, gonim muku, ja sam ubogi poeta, ali ako mi date ruku i mrvicu vaše mašte, letit ćemo oko sveta, oko 100 tajnih planeta, sačuvanih samo za vas, gospodjice Margareta. Gospo moja Margareta, čujem, brak ti baš ne cveta, mama ti je umanula. Izabrala Šonju zeta, da ti bi bar dva deteta. Troje imam, hvala Bogu, još hoću, još mogu, željo moja Margareta. Obišao sam pola sveta, još i po, što ne brojim, samo da se s tobom spojim. Još i po, ne računam, da se s tobom obračunam na krilima mog kreveta, sudbo moja, srećo moja. Pesmo moja, Margareta! Pa ješ ovako, legenda Radio Beograda. Čovjek za koga su vezane mnoge emisije. Da počnemo, kod Babela Goluba, Jovanovići, Dragovanje, Tkanica, Gosti iz prošlosti. Zatim, dugogodišnji selektor i jedan od organizatora festivala amaterskih pozorišta Srbije, koji je slušao i sluša Radio Beograd 1, odmah zna ko je Vladimir Putnik. Izvolite. Ja jesam karijerista. Jesam baš tako. Sve sam poštenom karijerom stekao. Prvo sam proveravao rentabilnost pruge, pa sam se ubacivao na prvi kolosek. Pred postavljenima sam pronalazio žicu i na njoj im svirao njihove omiljene melodije. Uvijek sam delio mišljenje svojih pretpostavljenih. Moje sopstveno mišljenje
i došlo do njega, a to se retko dešavalo, bilo je vrlo rastegljivo. Da bi odskočio, umeo sam da savijem kičmu u peder. Na političkoj sceni spremao sam se za više uloga u alternacijama. Znao sam, kad dođe vreme da se promene uloge, postavka ostaje ista. A što sam na kadrovskoj listi umeo da se podvučem. Evo, sećam se kao juče kad sam izašao za govornicu u lokalu i dobio vezu sa Beogradom. A tamo me postave za rukovodioca velikog privrednog giganta. Istini za volju, pre toga sam mog prethodnika uz pomoć stranačkih prijatelja malo pogurao, hoću reći, oduvao sa rukovodećeg mesta. A on jadan ništa nije o tome znao. Kod primopredaje direktorske palice, vlažnih očiju zađuli mi i reče: evo ti ključ ove fioke, u njoj se nalaze tri pisma pod brojem 1, 2 i 3. Kad budeš, ne daj Bože, zapao u tešku situaciju, otvori prvi koverot, sledeći put drugi i samo u izuzetnoj nuždi otvori treći. Onda ode u zasluženu penziju, a ja ću počet funkcionersku karijeru. Da sam bio uspešan, videlo se i po mom voznom parku. Državni merđa, privatni Volvo, a oko mene mnoštvo trabana. Ali ne lezi vraže, nastupiše gladne godine. Stao izvoz, stala proizvodnja, te ja brže bolje doneti oke da izvadim prvo pismo, ono pod brojem 1. U njemu je pisalo: bivšeg direktora što više blati, ocrnjuj i optuži za sve nevolje u firmi. Nije mi bilo teško da poslušam preporuku, te ja poživeh u miru još jednu godinicu mandata. Međutim, dođoše sankcije, tranzicije i ostale zafrkancije, u kolektivu gunđanje, mrki pogledi, pa Bog me po neki grafit na moj račun. Može bolje posegnem za pismom broj 2 i nisam se pokajao jer u njemu je stajao genijalni savjet. Sprovedi novu organizaciju u firmi, smanji plate i zapreti smanjenjem broja zaposlenih. Poslušam savjet bivše kolege i da vidiš što zbog straha za svoje mesto, što zbog straha od stečaja, kolektiv se umiri, sindikat ućuta i posao krenu. Ali ne za dugo. Naš proizvod postade strancima nekvalitetan, skup, počeše otkazivanja celih kontingenata, dugovi se množe, investicija nijotkud, a vazduh u kombinatu zamirisa na linč, naravno rukovodioca, odnosno mene. Jedne noći, danju nisam smeo radnicima na oči, odčunjam se do fioke sa spasonosnim pismima. Otključam je nervozno, pocepam koverat broj 3. A u njemu je stajao: napiši tri pisma i beži! Miroslav Bata Jakovljević je kompozitor, tekstopisac, interpretator zabavne i evergreen muzike. Uradio je dosta kompozicije, učestvovao na brojnim festivalima, na mnogima je bio i dobitnik prvih nagrada. Večeras će se predstaviti pesmom Travnik na tekst Milijane Božice, koji je sam uradio kompoziciju i čiji je interpretator, kao i pesmom Ja ću večeras, čiji je kantautor. Sem te amparo, mas
se noću sama, da me moju divali, u tvoje sobi je tama, letim ko se će upali. Preduzeće Čavra DO iz svog asortimana nudi vodovodni elektromaterijal, HDZ opremu, keramičke pločice, lepkove i fugomale, grejanje, šrafovsku robu, crnu i obojnu metalurgiju. U dva maloprodajna objekta u Valjevu i jedan u Lajkovcu i veleprodajnom objektu u Papučkama TV. I u kafani i kod kuće, i u gostima i u komšiluku, svi pijemo našu valjevsku crnu Rio kafu. Vele prodaja, pržionica kafe Rio, prve brazde 11 Valjevo, telefon 014 31 00 299.
Rio Kata. Rado je Blažić pročitati satiričnu pesmu. Ne nosi naziv Otići ću u pevače. Ne bi se u Srbiji išlo drugo nego tamo. Ajde, Blažo, skoči, zapevaj. Otići ću u pevače. Otići ću u pevače, a zašto i ne? Ako nemam publiku, pevat ću sam sebi. Ja to žarko želim da me čuje raja. Nije važno šta ću pevat, može ringe raja. Ne smete se više, ko Boga vas molim. Počet ću da plačem, kako da odolim. Slušali ste druge, to je, brate, tužno. Kad je meni lepo, što je vama ružno. Pevat ću ja sebi, to je prava mera. Ne morate da slušate, ko vas, brate, tera. Otići ću u pevače, a zašto i ne bi, ako nemam publiku, pevat ću sam sebi. Pisat ću perom prošlosti, taj trag se ne briše lako. Pisat ću da rukopis može pročitati svako. Evo ovako, nekada davno reče Milijana Božić, zdravstveni radnik i pesnikinja, koja će sada kazivati svoj recital koji nosi naziv Skadarlija i posvećen je Beogradskoj poemskoj četvrti. Prvo da pozdravim sve prisutne. Skadarlija, svrati, vidi, stranče, zavolit ćeš, znam. Ovdje noću živiš svoj najljepši dan. Tu purpurne zore u sutom osviću. Skadarlija stara i živi i diše. Ponikla iz rukopisa pesničkih rima, pa njihovim perom nove rime piše. Oslikana ljubav na pesničkom platnu, obojena u najlepše boje, rasvojen iz ulicu dugu, pođe dane, čarne poteze. Dah ljubavi nad kaldrmom lebdi, pogledima oči se miluju, a mesec se šunja, on video sebi, tu se čežnju srce dodiruju. Zvuk tambure, žice violina, propratila i ponos i suze i zanosni osmeh prelepe devojke zaljubljenom paru dok prodaje ruže. Koliko je samo prosut uzdaha, vekovima iz grudi boema, dok žiponi skadarlijskih dama brisali su njihova obećanja nema. Kad poleti čaše iz ruku pijanca, još jedna se priča iz ulicu prospe, zvezdano se nebo još zvezdicom jednom skadarlijskom novom tajnom ospe. Suze, bol i tuga u vinu se piju, a kaldrma stara na pamet zna svaku razbijenih čaša ispričanu priču. Zato nemoj reći da si ovde stranac i da ovaj jezik ovde ne razumeš. Očima da vidiš, dušom da osjetiš, srcem da zavoliš, to sigurno umeš. Bravo! I evo, pre nego što Dragana Vučićević za kraj otpeva još jednu svoju pesmu, pozivamo organizatore večeri Milijanu Božić i Radoja Blažića da uruče zahvalnicu kolektivu kuće Đure Jakšića u znak zahvalnosti, odnosno omogućavanja da se ovaj program realizuje baš na ovom mestu. Zahvaljujemo se svim učesnicima u programu, pozdravljamo članove Udruženja muzičkih stvaralaca Zlatna nota Beograd, zatim članove Srpskog akademskog društva Vizantija,
kao i članove nedavno formiranog Saveza umetnika u otadžbini i rasejanju. Zatim, agenciji S Estrada iz Beograda se puno zahvaljujemo, Milanu Markoviću Buci, čoveku koji je bio zadužen za dobar zvuk, koji su nam pomogli u organizaciji, a naše druženje pomeramo za nekih još možda, za neku novu knjigu u Blaženu. Valjinska skija, a ovo je delo članice Zlatne note, Verke Milić. Dragana Vučića će otpevati jednu pesmu a kapela, a onda će orkestar akustični iz Lazarevca Staro vino izvesti dve svoje pesme i za večeras toliko. Najavili smo ispred muzeja Kuća Đura Jakšića u srcu Skadarlije ovaj novi ciklus emisija VTV-a pod nazivom Priče i zvuci.
a ovu emisiju prvu u novom ciklusu odjavljujemo baš ovde, evo pored Đurinog spomenika i ove kuće, sa nadom da će i naredne emisije biti zanimljive. Možemo samo najaviti da ćemo emitovati nešto što smo snimili letos u jednom velikom celulozoviku, zatim godišnjicu izuzetnu ovog udruženja koje sa nama sarađuje, Zlatna nota, a tu još ima mnogo iznenađenja, sigurno ćemo do kraja godine biti još jednom ovde u Skadarliji. Prijatno! Thank you.